Školica, preskakanje vijače, ubacivanje loptice u koš, a potom i točak sreće. Neke su od aktivnosti koje su obeležile protekli vikend u Big Pazova centru. Veliki broj najmlađih sugrađana oprobao se u ovom zanimljivom poligonu, a za one kreativne tu je bio i likovni kutak u kojem se crtalo i bojalo. Preskakala sam školicu, preskakala sam vijaču, vrtela sam holohop, igrala sam košarku i vrtela sam točak sreće. Da li si dobila nešto? Da. Da. Dve bojanke i jednog čovečuljka. Bojim crtam i idem na poligon. Jesi osvojio neku nagradu možda? Da. Koju? Pa neku, šta već, aligatora. Dobila sam bojan. A kako se provodiš u Bigu? Odlično. Trebam da učestvujem, da se igram, kao da se hula hopom, pa prvo školica, pa tako, da. A šta ovde radiš? Šta to imaš ispred sebe? Pa bojim. I kako se zabavljaš? Kako je u Bigu danas? Lepo. Došla sam na radionicu da bojim i da vidim šta se nalazi. Šta, kako se provodiš? Odlično. Jesi već počela da bojiš nešto? Da. I kako ide? Odlično. A reci mi, jesi preskakala ovaj poligon? Ne. To te ne interesuje? Pa da, ja ne znam baš da preskačem vijaču, pa zbog toga nisam. Za tri najspretnije učesnika spremljene su posebne nagrade, ali ni drugi nisu ostali praznih ruku. Imamo tri nagrade, bojanku, Playmobil čike i Viltopiju. Ali deca koja budu imala najbolje vreme dobijaju prvo, drugo i treće mesto, koji su fenomenalni. Vidimo veliki broj dece, velika je zainteresovanost. Kako vi gledate na to? Fenomenalno, nismo se nadali. Mislili smo, pošto je toplo, da neće biti toliki odaziv dece. I baš kao što su organizatori iz Pertini Toysa obećali, svaki mališan otišao je sa osmehom na licu, ali i mnoštvom novih uspomena.